Люди, нас настали опять играем в Майнкрафт, проживляванием. Йо, сколько ты получишь? Сколько мы пойдем в мясо? Тот пунцем. Я вечно доста древета. Чмо, да уймемо. Крафтимо. Dobro, pretrošili smo sve to. Sada, ja sam se izgubio, tako da, ono ka prije kuću, to sam izgubio, tako da ćemo napraviti ovdje jedno. Znači, ovdje ćemo ovako da poređamo. Tako. Hoće možda biti neka mala kuća, može bude i velika. Mislim da ćemo mi napraviti 100% neku malu kućetinu. Da liči na nešto ili bolje da napravimo neku veliku. Dobro, neku ćemo malu. Stavljajte tu. Ajde. Ima sada neki tu bodove. Baš lepo. Baš lepo. Ekstra možda bi mogli ovako još jedan pod. Znači, ljudi, malo sam zakasnio s klipom. Imao sam ga malo kasnije. Ali dobro, mislim, možda se ljutite, izvinite ljudi. Odrv. I evo ga. Znači, sad ćemo vidjeti da nasjećamo drva. Uveć pada mrak. Ubrzo nasjećam. Idemo po... Dobro. To. Ajde, bro, uzmi. Šta je bro, ja radim? Evo, uzeli smo. Či... I napravit ćemo... radnu... tabu. Tome... Znači, za sad imamo... Jedna, mislim, radnu tabu, sad ću jedna vidim. Ako sam... Ne. Evo je. Dobro. Ok, znači, evo je radna tabla. I zamljudat ćemo sajmo. Ajde onda na ovo drvo. I da vidimo što da se moramo. Malo
ovdje gdje su mačevi, napravimo barem, ne možemo. Dobro. Uzimamo jedan mač. Drveni mač za svaki slučaj. Ako imamo ga, ako nas neko dira, imamo drveni mač. Či dobro. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!